Donedavno su bački atari vrveli od ljudi. Žetva je bila u punom jeku. Ratari su hrlili na svoje parcele da skidaju jesenje kulture, kukuruz, repu ili soju, kombajni su tutnjali na sve strane. Međutim, danas sušta suprotnost. Gotovo da je sve utihnulo. Ovih dana jedini posjetilac njiva širom Vojvodine je pokoji čobanin koji koristi ove toplije jesenje dane da nahrani svoja stada žetvenim ostacima. Na jednog takvog je naša ekipa naišla u ataru sela Mali Bač, koji na ovaj način uspeva da svojim grlima obezbedi kvalitetan obrok, a pritom i uštedi koji dinar. Moja priča sa očarenjem počela je davno, ali pomalo. I na kraju, kad sam vidio da je to lepo se zatim zanimati, ja sam proširio sebi stado jer se ne isplati na malo raditi. Krenuo sam ozbiljno da se bavim sa 44, sad imam oko 400 komada sa podmlatkom. U početku ovaj ovčar nije mnogo mario za rasni sastav. Jednostavno, ogromna želja za ovčarenjem ga je vukla da isključivo razmišlja kako što pre da poveća broj grla u svojim torovima. Ipak, vremenom je shvatio da i izbor prave rase utiče na poslovne rezultate, te se okrenuo Ile-de-Francu. Opredelio sam se za Ile-de-Franca zato kad radim za industriju. Winterberg i ove ostale melezovce, one su malo upadljive na oči, onda se čine da imaju više kila. A Ile-de-France je onako malo niži na nogama i može da se bolje proturi za industriju. Ubaci se neki krupniji komad, neki sitniji, pošto se meri sve onako zajedno, prosek je tražen do 35 kila. Međutim, može da bude i 40, ali zato neke manje mora da se ubace s njima. Eto, zbog toga držim to, pa jednako mi je na oko lepše. Naš sagovornik se ovčarstvom bavi na nomadski način. Njegove ovce su na ispaši od početka marta do prvih snegova. Čuva mi na otvorenoj toj ispaši. Pašnjak, ovi, što se kaže, žetveni ostaci su mnogo važni. Strnjika, kukuruz, strnjika od soje i kukuruz, žitna strnjika, sve to one čiste i skupljaju. Što kaže, ovca kupi i meni i sebi. Za njih je to jako dobro. Šetnja i ta ispaša, dobro i za mene, one će sebi da nađu, ne moram im ja nositi i spremati zimnicu, jel? Za zimnicu jako malo spremim. A ovako da ne puštam, moram misliti za celo leto i proleće i za sve, za sva godišnja doba. Međutim, ovako ne moram, ja samo zimu prehranim 3 meseca i tu dobro prođem. Ovčari u Srednjoj Bačkoj muku muče sa izvođenjem svoje stoke na ispašu, obzirom da vlasnici njiva ne žele da im ovce prelaze preko njihovih parcela. Jednostavno, stočari se bune jer ratari ne shvataju koliko koristi mogu da imaju od ovaca. Gospodin Bota ima sreće da u ovom delu Bačke nema sličnih problema, te su njegove ovce gotovo do početka zime i niskih temperatura na ispaši po atarima Malog Bača. To kod nas uopšte niko ne pravi problem. Zašto? I ovako, ja da ne držim ovce, bila bi me čast da neko natera ovce na moju njivu. Zato što one mnogo ostave toga stajnjaka iza sebe. To što sklone, sklone, ali koliko uzmu, one više ostave. Evo ovaj, baš gde su kod njega, kad je obro kukuruz, pitao je moju suprugu, ako vam treba ta kukuruzovina isto da to pokupimo. Međutim, eto, kiša ne dozvoljava, ja sam doterao da ovce pokupe, a ima stvarno kukuruza. Nekoliko dana, bar jedna 7 dana će biti obroka na ta 2 jutra. Problema oko prodaje nema. Najveća potražnja za njegovim ovcama je u jesen i oko Đurđevdana, a cena od oko 270 dinara po kilogramu koju danas Dušan dobija od svojih kooperanata zadovoljava ovog ovčara. Trenutno je velika pomama za ovčijim mesom da bački uzgajivači ne mogu ni da podmire tržište. Evo sad me Matejić zvao, ne on nego njegova ta natkupac, kaže što god imamo jagnjadi da ostavimo njemu, znači da nema jagnjadi. Inače, to nisu nikad, evo, 12 godina ja držim ovo, samo se bavim naveliko, nikad me nije nazvala firma da kaže ostavi za mene. Nestašca, eto, po tome sam zaključio. Pošto je trenutno više od pola stada neumatičeno, planovi našeg domaćina su okrenuti u tom smeru. Moji su planovi da idem na 200 matičeni na farmi i 100 komada snaji da ostvari matičeni. Imam jako dobru snaju zlatnu i oće ima volju. I njoj sam zapatio, ona ima 50 koje nisu umatičene. Međutim, kad ja nakupim 200 umatičeni, onda prelazim do njoj, to ostvarim. Iz svake izgovorene reči može se zaključiti da je gospodin Dragan Bota jedan ispunjen ovčar. Radi ono što voli, sam je svoj gazda, a na sve to i određena količina novca redovno se slije u kućni budžet. Za kućni budžet, pa ne možemo reći nešto da je ekstra, da može čovjek bogato da živi, ali ako imam više komada, mogu solidno da živim. I nije bogat koji puno ima, nego je bogat kome malo treba.